Preko vode do slobode. Prešli smo Rubikon. Mi smo se dolje niže kupali na njoj. Dole ima lijepih. Da, ja ću se doći ovo ljeto kupati. Dobro smo kupali što imali, jesi vidio? Ja sam bil na Brdaničku. Kuši. Lok malo. Mali, mali, mali. Predobro. Pažnja, molim vas dođite do... A, da, nekada i nije mi se dalo baš. A mora imati neku ekipu, šta će vam se tu s nama... Da, da, da. Mora baš imati neko koji isto koji on, da mi povede skupa pa da... Da. Thank you.
tebe.